dobro mi došli. Živjeli. Dočekao nas je onako domaćinski, uz rakiju dobrodošlice i želje da budemo česti gosti u njegovom domu. Iako nas desetak metara dele od mesta stanovanja, ovaj razgovor dugo smo ugovarali. Poslednja nagrada koju je dobio za svoj rad bila je prava prilika i krajnje vreme da govorimo o Gospavi. Dobro upoznati Belopalančani na spomen Gospave znaju da sledi razgovor sa našim sugrađaninom Bratislavom Petrovićem Bracom, književnikom. Hvala vam što ste nam izašli u susret i što ste dozvolili da zavirimo u vašu riznicu i mesto gde stvarate i gde nastaju mnoga dela. Gde nalazite inspiraciju? Je li ovo mesto gde pišete ili ne? Najbolji i najveći inspiracija mi je narod. U narodu je nalazim. Naime, ja sam mnogo godina kao policijski službenik boravio sa svojim narodom i verujte, u narodu sve imate. Ali, apsolutno sve. Narod je jedno blago, neverovatno. Na prvi pogled čini se nespojivo da policijski službenik ima veze sa pisanjem i sa književnošću. Zbog čega kao drugi poziv književnost? Negde sam pročitala da je to u dubini vaše duše uvijek bilo skriveno, ljubav prema pisanju, prema književnosti. Kada ste vi u stvari osjetili potrebu da počnete da pišete i da se bavite i ovim pozivom? I koliko je spojivo biti policijski službenik i biti književnik? Pa ja ću vam nešto reći. Pre svega, za svaki vid umetnosti treba imati dar od Boga, to mi tako kažemo. Verovatno negde, eto, kod, u meni se utkao i taj segment. A inače, ja sam mnogo još iz gimnazijskih dana počeo da beležim. Sećam se zemljotres u Bukureštu 1977. godine, da li beše 7. ili 8. mart ili u noći na 7. na 8. mart. E, ja sam prvu svoju belešku tada napisao. Računao sam, proći će vreme, proći će godine, proći će decenije, neka to ostane zabeleženo i imam tu negdje u svojim beleškama baš kako sam ja doživao to. Znači, imao sam verovatno nekog terača u sebi. I kasnije sam mnoge stvari beležio kroz službu na terenu. Ja sam uvijek bio terenski službenik, uvijek sa narodom. Mnoge bitne stvari koje su se meni učinile bitnim sam beležio. Eto, tu su rokovnici, baš iza tebe gde ti sediš, ima ih sigurno desetak. Pored službenih stvari koje sam beležio, ja sam beležio i stvari koje su, eto, bitne i za književnost. I uopšte za sećanje, da se ne zaboravi. Na kraju i takvi rokovnici i takve sveske su blago jedno. Ja sve te moje beleške imam u planu da biološki proces ide. Da jednog dana to sve predam istorijskom arhivu. Jer ima, po meni, bar po meni, vrlo, vrlo bitnih zabeležaka. Ne mislim iz profesionalnog dela moje službe, no nešto što sam, eto, ja procenio da treba da zabeležim, koje je izviralo iz naroda. Iako na prvi pogled nespojivo, Bratislav Petrović Braca uspeo je da razbije predrasute mnogih i poveže na neki svoj način svoju profesiju, policijskog službenika sa unutrašnjim nagonom za pisanjem. Upravo posao policijskog službenika omogućio je Petroviću da zabeleži mnoge neispričane priče, govorkanja u narodu, jer on upravo inspiraciju pronalazi u narodu. O narodu piše i za narod piše. Koliko su te priče iz naroda dobra podloga za pisanje i s obzirom da ste sami rekli da ste u vreme svoje policijske službe pribeležili dosta dešavanja, dosta stvari, koliko su kao jednom policajcu ljudi bili otvoreni da kažu baš sve, ako su bili otvoreni? Pa jeste.
Jeste. Narod i uopšte ljudi, verujte, prepoznaju. Te stvari prepoznaju. I tačno znaju da li ih ja pitam iz službenih razloga ili ne. Kasnije, kada su već videli da beležim, da pišem, bukvalno sami su se nudili za mnoge stvari. Jer, kažem, naš narod je zaista vispren, dobar i ume da proceni vrednosti. Jeste imali nekad otpor prema vašem pisanju u smislu da kažu policajca piše i koliko su vam verovali kada ste počeli da stvarate i da pišete? Pa ne, otpora nisam imao, daleko od toga. Jeste da u početku je bilo to neverice, Znate kako, ja kad sam bio, ispričat ću vam, evo u Bugarskoj sam stalno, slična pitanja su i bugarski novinari postavljali. Da li je to pitanje ovde na Balkanu, da li je ova služba, verovatno mi gledamo na nju da je to služba koja je represivna i na kraju preventivna, daleko od toga, i verovatno ljudi misle da to nije spojivo. Ma jeste spojivo, to nema veze. Profesija sa kreativnošću, profesija sa umetnošću, apsolutno nema veze. Ja ću reći jedan podatak koji sigurno niste znali. U okviru Političkog sindikata Srbije, ja sam bio pre par godina šef radne grupe, baš tako se zvalo, šef radne grupe za kulturu i umetnost. Jer mi smo zahtevali, pazi, u zadnje nekoliko godina su velike povike bile na Ministarstvo unutrašnjih poslova i uopšte na policiju. I ja sam izašao sa predlogom, ajmo da predstavimo naše službenike policijske koji se bave u slobodno vreme kreativnim radom. Ja sam frapiran. Kad sam počeo tu da tragam i distraga, ja sam frapiran koliko ljudi ima u policiji koji pišu, koji su objavili knjige, koji se bave slikanjem, vajanjem, muzikom. Pa to je, da ne poverujete. Ja tu bazu podataka imam i ja sam je dostavio Sindikatu srpske policije. Čak su, evo ja ću vam to reći, predsednik Saveza književnika otadžbine i rasejanju, Igor Stanković je policajac. Isto kao i vi, predsednik Ogranka. Ne, on je predsednik celoga Saveza. Da, ali vi ste predsednik ovde. Samo Ogranka Bela Palanka. Njegov zamenik, Miloš Ivetić, je predavač u Sremskoj Kamenici u policijskoj školi. Policajac. Eto, to je igrom slučaja se tako potrefilo. Ali i nema nikakva druga namera. Ali eto, ja vam, eto, to su eto, nas tri primjera. Pišete puno o narodu, pišete o stvarnim, realnim likovima koje postoje ovde kod nas. Ja moram prvo da vas pitam, ko je Gospava? Pišete puno o tome, evo, za sve naše gledalce, da kažemo ko je Gospava. To pitanje o Gospavi sam dobio puno puta, ovako kod gostovanja na medijama. Međutim, Gospava je lik univerzalni. Evo, setite se vi, u svojoj porodici, u svojoj familiji, svi imamo po neku Gospavu. Setimo se neke ujne, strine, tetke, koja je otvorena, koja je borac, koja je žena zmaj, žena koja je ostala sama, da li po pitanju, zato što je muž umro, ne do Bog, ili je to ostala sama, po bilo kom osnovu, ali se bori. Ona mora da vodi kuću, da održava blago svoje, da hrani stoku, jednostavno mora da živi. A da bi lakše živela, ona mora se družiti sa ljudima. A da bi se družila sa ljudima, ona mora i sve ovo ljudsko da poprimi od njih. Tako da je Gospava univerzalni lik, jednostavno mi se sviđalo to ime Gospava. Ljudi povezuju taj lik sa jednom ženom iz našeg sela Kosmovca, koja je zaista ime Gospava, koja mi je vrlo draga kao žena, kao osoba, s njom sam se milion puta kroz službu sretao. I možda ja kada pišem, mi je njen lik u glavi, ali namera moja je da je Gospava univerzalni lik za sve žene borce, žene zmajeve. To je. A
kažite mi, s obzirom da, eto, zaista pišete o narodu, pišete o ljudima koji žive na ovim prostorima ili su živjeli nekada, ako se vratimo ovde sad, u ovom trenutku ako govorimo sada, kada pišete o stvarnim likovima, da li je bilo nekada situacija da se neko od vaših prijatelja, sugrađana ili bliskih saradnika prepozna u nekom romanu, nekom delu? Pa kakva je bila njegova reakcija? Da, da. Naravno, mora da imam bazu, mora da imam podlogu. Ja sada radim jedan serijal, radni naslov je Priče iz policijske beležnice. Pišemo ljudima s one strane zakona, znači ljudi, da ne kažem lopovima, ali mojim poslovnim partnerima. Na neki način. Čak su se javljali kad pročitu, ja to puštim čisto, pravim anketu putem Facebooka, interneta, i oni koji pročitaju, vidim da to šire dalje, lepe na zidovima drugih. I čak sam dobio pozive da to obavezno radim, čak imam jedan poziv iz Švedske od jedne žene, koja kaže, molim te, braco, obradi onaj period iz 90. godina. Na kraju i kolega moj Ljupče Đorđević iz Crvene reke, on je tako čest gost, on same podseti na mnoge događaje, ili me zove telefonom ili čak dođe do mene, ej, molim te, nemoj ono da zaboraviš, seća se, možda se zaboravi i tako. Znači, ljudi, nikad nisam imao neprijatnosti. Ako ste na to mislili, znači neprijatnosti ne, imao sam samo pozitive. Pozitive, ljudi žele da sarađuju, ljudi, na kraju ljudi su valjda shvatili da sve ono što nije zabeleženo, kao da se nije ni dešavalo. Sve tako. Vi pišete puno na dijalektu. Koliko je teško pisati tako i da li je bilo situacija da vas je nekom od čitaoca pitao, e, molim vas, protumačite mi ovde šta piše, ja ovo ne razumem? Meni uopšte nije teško pisanje na dijalektu, jer ja sam, kao što rekoh malo pre, svo vreme moje službe od 35 efektivnih godina rada na terenu proveo sa mojim narodom. Rođen sam ovde, žive ovde i radi ovde. Meni je to domaći jezik, znači moj jezik, jezik mojih dedova, očeva i tako. Nije teško. To sasvim je normalno da ljudi koji su van ovog područja mnoge stvari ne razumeju, ali ja zato se potrudim da svim objasnim, i kad pišem ja obavezno stavim i mali mini rečnik za one reči za koje ja smatram da su ljudima nepoznate. Inače, ja preferiram narodni govor, ja više volim da kažem narodni govor ovoga kraja, i ja ću vam reći da na jednom konkursu izdavačke kuće Arte iz Beograda na temu vino, ja sam pustio priču na dijalektu, na narodnom govoru svom, i gde je bilo radova preko 500 ljudi, pisaca, tako je, učestvovali su na konkursu, i ta moja priča koja je pisana na narodnom govoru je osvojila prvu nagradu. Znači, ponekad ljudi se, znate kako, možda stide s ovog našeg govora van Bele Palanke, van ove regije u Beogradu. Ja ne, još se nigde ne stidim. Ja čak zvanične objave na svojoj stranici, na internet stranici dajem na narodnom govoru, i sa ponosom to činim i radim, jer na kraju to je moj jezik, to je moj govor u stvari. I meni je mnogo draga ta nagrada, ne zato što je naravno prva nagrada, nego zato što je prva nagrada, ali po osnovu dijalekta. Zato mi je mnogo nagrada. I ja se sećam u Topoli, silazim sa one bine, prilazi mi Dobrica Erić. I kaže, gospodin braco, pažljivo sam vas slušao
i meni se to mnogo dopalo, ali sam osluškivao i glas naroda Šumadinaca, znači koji nemaju veze sa ovim krajem, koji nas čak zovu i svakojakim imenima ponekad, su se oduševljavali dok se čitao. To mi je još veća nagrada. Te njegove reči su mi baš prava nagrada. Tako da kažem, ja preferiram narodni govor, volim da pišem na njemu. Nisam jedini, odmah da se razumemo, znači nisam jedini. Ovde u ovom kraju imamo divne stvaroce na govoru iz ovog ogranka Bela Palanka. Naveo bih Gorana Rančića, Ankicu Nikolić, to su ljudi iz Lužničkog kraja, koji zajedno, normalno da nikako ne smijem zaboraviti, i Forskog, Dragoslava Manića, Forskog koji je i doajen i stvara i radi na tom narodnom govoru. Tako, sarađujemo sa profesorom Ljubislavom Ćirićem, koji i pravi i radi rečnik Lužničkog govora, narodnog govora. Tako da i sa njime smo u stalnoj prepisci i vezi. Jednostavno, eto, gledamo da ga sačuvamo od zaborava. Da li je bilo možda nekih nepoznatih reči i nepoznanica za vas kada ste to pisali na dijalektu? Pretpostavljam da ste morali malo, kao i za svaki rad, da se pripremite. Bilo nekih nepoznatih reči? Ja je čujem i jednostavno u govoru je čujem. Tako, ali ne znam šta znači. Pitam, ko pita, taj ne skita. Ali imate sad neku da nam kažete ovako iz rukava? Juče sam čuo reč obrgla. Obrgla? Znate li šta je? Evo, ja ne znam. Priča mi čovek ovako. Citiram ga. Braco, ti Ćurčići čuvaš, čujem. Da te ja naučim kako najbolje da ti napređuju. Rekao, kako? Da im nabereš koprive, ali nemoj odmah da im turaš, nego pušti im malko da obrgnu. Ja ga gledam sad. Po smislu, shvatam šta hoće da kaže. Kako reko treba da rabote ko privete? Da obrgnu malko. Pa nek projde sad dva, pa im posle daj. Tako dok se malko popriviknu, pa posle možeš da im turaš da ne obrgnu. I mi kad mi ja završili razgovor, ja bih tako, znači, obrglo, pa kaže kad uvene, kad povene malo, kad izgubi svežinu. Eto, to je najnovija reč koju sam ja recimo čuo, a nisam znao šta znači. U stvaranju dela ovog književnika, priče iz naroda, kako od davnina, tako i one iz perioda u kojem živimo, imaju veliki uticaj. Petrović ima svoju radnu sobu u kojoj se osamljuje dok stvara, ali isto tako i terasa koja stoji tik iznad glavne ulice u Beloj Palanci ima važnu ulogu. Upravo dok ovde boravi, saznaje mnogo o nama, o našim problemima, strahovima, sreći. I sve to pretoči na papir. Petak je zatradan za men. Zato što se tada vidim sa ljudima, sednemo, popričamo, porazgovaramo. Rekao sam, ja sam bio terenski službenik u policiji, znam celu opštinu, ljudi iz svih sela. Prvo se pitamo koliko je živi, ko je umro od petka do petka, pa onda jedna rakija, pa druga rakija, pa si i pinemo, nema. Ja ću sad malo ponaški, ja volim da kažem ponaški. A možda da čujemo neku anegdotu, recimo, sa takvih susreta? Pa kako da ne, ja ću sad reći, sad mi prođe kroz ovo, pitali ste me za moju terasu. Ja se uvijek dobro nasmijem kad vidim Đuru iz Komnisa, Đura Grobar. I ja sam jednu priču o njemu, on mi je pao baš na terasi. Navodno Đura sam sebe reklamira dok je bio Grobar i kaže, čak je, to nije istina, ali kažem to iz moje fikcije, Grobar Đura, svi čurupu da vinagura. To bi mu bila otprilike po moje, jedna njegova reklama, on kako drug će da reklamira svoju profesiju. E to kažem, sa te terase vidiš ljude, podsjeti se, dosetiš, vidiš ga prođe, da li
peške, da li na motoru, da li na traktoru i onda se setiš neke anegdote i tako. Bratislav Petrović objavljuje romane, priče, pripovetke, monografije i eseje na književnom jeziku i dijalektu. Bavi se i novinarstvom. Kao novinar saradnik sarađuje sa izdavačkim kućama u Srbiji i inostranstvu, a član je i Saveza književnika u otadžbini i rasejanju, SKOR. Evo, malopre smo spomenuli Udruženje Savez književnika u otadžbini i rasejanju, mi smo spomenuli predsednika, vi ste predsednik ogranka. Da. Šta vaše udruženje radi za sve književnike, šta čini i šta u stvari vi radite da imate što veći broj članova i da navedete ljude da se bave književnošću? Savez književnika u otadžbini i rasejanju je nastao, ja ću par reći prvo o samom savezu, nastao je 2000. godine. I on okuplja sve književne stvaraoce i van granica Republike Srbije. Sada broji negde, ja tačnu brojku ne bih mogu reći, ali preko 200 članova. A inače funkcioniše po principu ogranak. Tako da ima ogranak Novi Sad, ogranak Beograd, ogranak Kikinda, ogranak Smederevo, ogranak Niš, ogranak Bela Palanka. E, sada kad smo kod našeg ogranka, on je nastao januara meseca ove godine, iz ogranka Niš. Mi smo se okupili da bi lakše funkcionisali iz naše dve palanke. Iz Bele Palanke, iz Babušnice. I ogranak Bela Palanka broji 8 članova. Pitali ste me šta činimo. Mi, a ovo bi prvo hteo da kažem, i ne samo da su to državljani, znači Savez književnika ne okuplja oko sebe samo državljane Republike Srbije, već i dobre književne stvaraoce iz drugih država. Recimo, mi u Republici Bugarskoj imamo troje članova koji pripadaju čak ovom ogranku. Jer za formiranje ogranka je potrebno minimum 5 članova, a njih je troje, tako da su se oni priključili nama, dok ne steknu uslove da bi napravili svoj samostalni ogranak. Ogranak lakše funkcioniše jer znači sve manifestacije, sve književne večeri činimo u našem kraju i oko kraja i zato on funkcioniše po principu ogranaka. Takođe, ogranak ima za cilj da prepoznaje i okuplja mlade stvaroce, stvaroce koji su još se stide, koji su još stidljivi, koji tako beleže u svojim sveskama, ali ih sramota ili bezrazložan strah imaju da to pokažu nekome drugome. Tako da mi imamo za cilj da ih prepoznajemo i da ih afirmišemo. Ja sam recimo pre par dana ili pre dve nedelje u jednom zborniku video dva mlada, mnogo mlada momka iz Bele Palanke, Dušan Ćirić i Miljan Jonić, čini mi se da beše, čiji su radovi zaista divni. Ja sam decu pronašao, nazvao i već ih odmah, posle par dana vodi u Kamenicu na jednu divnu književnu manifestaciju gde su bukvalno debitovali. Dole. I to pred od ozbiljnih stvaraocima. Znači, i nisu obrukali. Iako kaže da ne veruje u veštičarenje i magiju, Bratislav nas je uverio u suprotno. Dok je njegova knjiga Prokletstvo nepravde bila još u rukopisu, a u kojoj piše o nadprirodnim silama, jedne noći dok su svi njegovi ukućeni spavali, a on završavao svoj rad, došlo je do neke buke u kući. Petrović je samo zatvorio svoj laptop i otišao na počinak. Da li ga je pisanje ponelo da počne da veruje u nešto izvan ovog sveta?
Pišete o narodu, pišete za narod, pišete dosta o običajima, o narodnim verovanjima, o magiji, o vrađbini. Koliko vi u stvari verujete u to što pišete kada pričamo recimo za magiju? Pa evo ovako, ja radim to, ali na jedan humorističan način. Znači, samim tim što radim, predstavljam to na humorističan način, onda vam je, može biti jasno koliko ja sam verujem u tome. Ali verujem u nešto drugo. Verujem u proklestva, verujem u ne čini zlo, ne čini ono što sama ne bi želela da ti neko čini. E, i tako su i nastale moje dve zadnje knjige. Zadnja knjiga je Proklestvo nepravde, koja govori gde se ne kao glavni lik, jer uopšte nije postojala po meni teorija da bude glavni lik, jedna vampirica koja je zbog počinjene nepravde i gde ljudi i dalje čine nepravdu nad njenom ćerkom, bukvalno u mojoj viziji te knjige, morala da ustane, da se vrati iz onog sveta da bi došla, da bi ljudi došli do pravde. Kažem, u to da, inače u vražbine kao vražbine, ne. Kažete mi vi, vama nije profesionalna preokupacija književnost, vama je profesionalna preokupacija prvenstveno biti policajac. Da. Koliko je teško izboriti se sa ljudima koji su završili književnost i da li smatrate sebe pravim suparnikom? Pa nemam, ja nemam apsolutno, nemamo daleko od toga, nemamo baš nikakvih niti problema, niti čak nam je mnogo lakše, meni bar konkretno, sa tim ljudima da lepo sarađujemo, jer oni su svesni, oni znaju da to nema veze od učenja, od diplome, to znači, kao što sam rekao, ima veze sa darom od Boga. Ja volim da kažem, ja sam književnik naivac, kao što kažu za slikara, ja sam slikar naivac. Tako da, ne, apsolutno, imamo jako izvanredne kolegijalne odnose, podržavamo se, učimo se, niko nije naučen, daleko od toga. Savetujemo se i tako. Evo, reći vam, dobro ste me podsjetili, to bih želeo da istaknem. Moj lektor je profesor književnosti, mlada dama, gospođica Sanela Conić. Ja sam prepoznao tu devojku da ima jakog terača ka književnosti i ona mi je i lektor i korektor nekoliko mojih zadnjih knjiga i recenzent čak što više. I to se sad malo graniči i sa stavom Skora, Saveza književnika i samog Ogranka, da prepoznajemo i regrutujemo mlade ljude, ali nam je i cilj da eto te mlade ljude koji, ona nema posla, ona ne je bez posla, Sanela Conić, da eto bude sa nama, da nam pomaže, naravno uz adekvatnu nadoknadu i pored nas, lokalnih književnika i stvaralaca, ona je čak i lektor i korektor bila nekolicini književnih stvaralaca iz okoline. Znači, kažem, to je najbolji, najbolji primer ovo što ste me pitali, kako, znači, jednostavno, izvanredno sarađujemo. Od 2007. godine, kada je objavio svoj prvi roman Izjava, ređaju se mnoga dela, ali i nagrade. Petrović nam otkriva koja mu je najdraža. Kažemo da ste dobitnik mnogih nagrada. Na koju nagradu ste najponosniji ili koja vam je najdraža ili najveću težinu? Pa, sve su nagrade meni drage, daleko od toga. Pa najponosniji sam eto na ovu zadnju koju sam dobio u junu mesecu u Topoli, prvu nagradu. Posebno mi je draga zato što je na narodnom govoru. Inače, ja sam i dobitnik druge nagrade u Republici Bugarskoj prošle godine, 2013. na jednoj međunarodnoj književnoj manifestaciji za
za pesmu. Ja vam to nisam rekao, ja sam bukvalno zakleti prozaista. No, tako kad mi padne ponekad napišem i neku pesmu. I pesme su i mahom na narodnom govoru, dok proza je u većini slučajeva na književnom, a pesme su mahom na narodnom govoru. Eto, te dve nagrade koje bi želeo da istaknem, zato što je ova međunarodnog karaktera, a ova pak zbog tog mog narodnog govora. Mi je jako draga. Da kažemo da ste pisali, ja moram da vas pitam i za taj period kada ste kao policajac boravili na Kosovu 99. godine, nakon svih tih meseci proistekla je i jedna knjiga. Tako koliko je. Je vama bilo teško da pišete tu knjigu, da se prisjećate svih tih situacija i da li danas, ne znam uopšte da li se vraćate nekom svom delu, da li ste se recimo toj knjizi nekad vratili? Da, to je prva moja izdata knjiga koja je pisala u stilu romana, nosi naziv Izjava. Ona govori o dejstvima i događajima 1998. i 99. godine na Kosovu i Metohiji. Govori o jednoj manjoj policijskoj jedinici i ljudima, pripadnicima te jedinice. Jako mi je draga ta knjiga i ja sam njome imao nameru da otnem od zaborava ta dešavanja. Jer, vidite, i u našem razgovoru ja uvek kažem, vreme ide, prolaze godine, prolaze decenije, proći će i vekovi, naravno, ali mi moramo da beležimo. Mislim, naša misija je takva da, eto, stavljamo traga za nama. Draga mi je knjiga i, evo, reću vam i to. Znači, ja sam, moje dve knjige su prevedene i objavljene u Republici Bugarskoj. Jedna je na dijalektu, a jedna je knjiga Roman Carigradski drum. Međutim, izdavačka kuća Persej, jedna od jako eminentnih izdavačkih kuća u Republici Bugarskoj, je zainteresovana za još dve moje knjige da prevede i objavi. I pored ostalog, eto, to je jedna je od tih narednih knjiga i taj roman Izjava, da. Ovaj belopalanački književnik svoje priče i delove iz svojih dela objavljuje i na društvenim mrežama, za koje kaže da su mu puno pomogle da stekne nove prijatelje koji se bave istim poslom. Koliko vam zaista internet danas pomaže ili odnosi? Ja zaista koristim maksimalno društvene mreže i moje iskustvo je da mi je mnogo i premnogo pomogao. Jer kako ćemo mi, evo recimo iz muke... I mi smo se tako dogovorili. Tako je, upravo tako. I tako smo se upoznali i tako. Znači, svoje misli tamo postavljaš, konkretno na Facebooku, drugi to čitaju, vide, i tako je krenulo, tako je ta priča krenula. Naravno, ja sam i pre stvaranja Facebooka i Facebooka konkretno, se bavio ovim poslom, ali mi je u mnogo pomoglo u kasnijem upoznavanju kolega, prijatelja i sveta pisane reči. Tako da ja nemam lošu reč za to. Sad treba ga pametno koristiti. Bratislav Petrović je vešt i u pisanju monografija i istraživačkih dela. Njegove monografije Manastir Uspenije Presvete Bogorodice u Veti i Manastir Svete Bogorodice Sićevo i istraživačko delo Hajdučija na tlu Bele Palanke nastale su kao plod plemenitog i nesebičnog rada u proučavanju i očuvanju istorijskih vrednosti u rodnom kraju. Volite da pišete o istoriji ovog kraja, pišete i o sadašnjosti, šta više volite da pišete, istoriju, da se prisjećate istorije ili o sadašnjim trenucima? Pa evo, ja ću vam reći jednu moju ličnu tajnu. Ja najviše volim da pišem monografije. Eto, to je vezano za istoriju. Ja sam i autor
dve monografije, dva manastira iz ovog kraja. Manastir Sićevački, manastir Svete Bogorodice u Sićevačkoj klisuri i manastir Uspenija Svete Bogorodice u Veti, ili kako ga narod zove, Vetanski manastir. Naravno, tu su i neki radovi u Belopalančkom zborniku, jedan rad Hajdučija na tlu Bele Palanke, koji nije konačan, znači nastavit će se možda ne u ovom narednom broju, ali u nekim od narednih brojeva će sigurno biti nastavak tog istraživanja o Hajducima sa područja Bele Palanke. I, kažem, radim monografiju mog rodnog sela Šljovika, u rukopisu je, još je nisam završio, prikupim podatke i dalje. I, kažem, ja zaista, nekako me to najviše odmara. I ovo sve drugo, književnost, imate u glavi, imate, dosetite se, u redu, ali ovde ima jednu posebnu draž, kada nađete nekakav podatak, dokumenat, za nešto što niko drugi nije znao. To nekako mnogo lepo je na duši. Tako da mi je to stvarna ljubav i to najviše volim. Za kraj da poručimo svima onima koji još uvek nisu možda otkrili pravo ljubav prema pisanju i prema književnosti, vi ste otkrili relativno kasno, da to upravo poručimo, da nikad nije kasno da se okrenemo književnosti. Nikad nije kasno, daleko od toga. No, najveći problem je tu da ljudi koji imaju tog terača u sebi, posebno zato što je ovo i provincija ovde i mala sredina, pa se boje raznih epiteta, ako ih neko prepozna ili vide s time bavi. Ne, nema potrebe za time. Naime, ovde u Beloj Palanci znači ima ogranak Saveza književnika, a ima i lokalna književna sekcija Navisus, koja pripada Narodnoj biblioteci Vuk Karadžić, tako da mogu kad god zažele da se obrate ili meni ili gospodinu Negovanu Jociću, Nesu, koji je predsednik lokalnog književnog kluba, pardon, sekcije, i da svoje rade, da razgovaraju, jednostavno da razgovaraju sa nama i da kažu, čeka braco, Negovane, daj molim vas, evo ja sam nešto pisao, beležio, tako uvijek ćemo izaći u susret, uvijek ćemo izaći i podržati takve ljude. Takve ljude, jer zašto sve to čuvati u sebi? I ono što ste rekli, ono što nije zabeleženo, kao da se nije ni desilo. Bravo, baš tako. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala i vama. Hvala vam. Bratislava Petrovića Bracu, književnik iz Bele Palanke, opisuju na slobodnoj enciklopediji, Wikipediji, kao običnog sredovečnog čoveka, simpatičnog širokog osmeha i šmekerskog nastupa, po profesiji policijskog službenika, a po daru za književnost pisce iz naroda, nadrealistu koji je odlučio da u slobodno vreme pobegne iz štale na selu, promeni svoj život i postane neko drugi. U to smo se i mi sami uverili za vreme snimanja ove emisije, a vama preporučujemo da o Braci i o njegovim likovima saznate više u njegovim delima.